Daj ključ za slačionicu. Da ovo se izvoli. Mare, daj ključ. Daj ključ. Pojavi se čoveku, Marko! Čekaj, vidi došli. Ovdje se treniraju.
Čoco! Bravo!
tebi da su došli njihove fanovi, državni pa bi bilo puno. Ej, Landa isto ništa nije gori.
onoga što smo imali. To i sada. Ajmo, ajmo! Bukac! Neći stole! Brate, pa ne, 20 godina kasnije. Kidaj! Ćao, Deblje! Što nije već da je tamo, brate, imaš nešto? Nešto vrti neke tegove, nismo baš shvatili šta je, ali... Grešo je već. Vežba se sudije! Sad će dođe. Ovo je, brate, stole danas reunion, ti ne čavaš, brate, si sad. Čekaj, da me prepozna. Stole, brate, daj, nemoj da pripomamo. Ajde, dođi. Ko stuba. Upadajte u ložu. Imaš flexi backova i
Mažerani ne ide u teretanu kod Spartana. Neće proći, neće! Ovdje 28 spice dalje! Idaj! Bravo, ajmo! To je Apso, to je tak! Ajmo sad!
To je to. Poslije ćemo da ti dam kad se završi večera. Ajde, zdravo.
Neće proći, neće! Ovi iz Pančeva ekipa.